ko za 10 minuta napravi bolju kuću ispod vode u Minecraftu pobjeđuje. A kako ćemo znat ko je pobjedio? Tako što ćete vi pisati u komentar ocjene za naše građevine. Tako je, ljudi moji, dobro ste ga čuli. Uglavnom, mi ovdje imamo neke nagrade, jel tako im padine, e? Hoćemo na 3-4, stani, bal, stani prije nego što ljudi vidi šta imamo. Vi lajkujte video, braćo moje, idemo. Tako je. Jes spreman, Impe? Mislim, ti sve vidio konju jedan, pa znam da si vidio. Boga mi, ludlo, ja ću ovo svoj. Ljudi, što je ovo, Impe? Kakve su ovo pare? Ništa mi ne govori, vidjet ćemo. O, upa, nema šta, daj mi samo reci koja je tvoja, a koja je moja platforma, pa da krenimo, buraz. Evo, ako da je bitno, evo ovo je moja. Aj, dobro, pa ću, kada je bitno, on je već odsutan, ne možemo da reci toj Siri na iPhone-u da kreni, razumijem, znači nek se nabije. Evo, ajde. Hej, Siri. Nemoj sam da kaže za pola sata, ne čuju na tebe. Halo. Set a timer for a 10 minutes, please. Jel ten? To je to! To je to, ljudi moji, idemo, znači, dobro je, bo majmune, nemoj lupat konju jedan. E sad, joj, Impe, kako ćeš ti kuću? Joj, vidi ovo zombi ovdje, Impe. Ja ću od stakla, buraz. 1, 2, 3, 4, tako je, 5, 6, ja, pa dobro, dobro, sve vidit ćemo, znači, halo, vidit ćemo, ne bio fazon da pravimo isto u kuće, da budem iskren. Znači, 1, 2, 3, 4, 5, 6, i ja već pravim, brate, ništa se ne skiva. Joj, da li ću uspjet napraviti ovo ozbiljane posu, pitanju, vidjet ćemo, nadam se da hoćeš. Ja sam nešto, aha, dobro je, znam šta sam zeznuo, sve u redu, sve u redu. A tu ti unaprijed znaš šta će. Ma znamo, ma znamo, unaprijed, a i ne znam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobro. Joj, ljudi moji, lajkujte video, legende. Ja ću pobijed, ne, vi lajkujte video i ja pobjeđujem, znači garant. 1, 2, 3, 4, 5, 6, dobro, sad ćemo vidjeti da li sam se gdje zeznuo, vjerovatno da jesam. Joj, velik zalogaj sam uzao, što ne, velik zalogaj. Šut, ja ne znam šta bi te rekao, buraz, ja sam se negdje debelo zeznuo. 2, 3, 4, 5, 6, dobro, ovdje 2, ovdje 2, gdje sam se ja zeznuo, to meni nije sad jasno, a u ljudi. Skonto sam, ljudi, gdje sam se bio zeznuo, ali ispravio sam, razumiješ, na toj tu krivini je bio problem, tako da, bože moj, šta da se radi, tako je, kako je, 3, 4, 5, 6, e, sad bi trebalo da je to to, okej. Ma šta ti skonto? Ma ništa, ma boraz. Čime ti konta? Halo, balan, šta ti je, međede jedan, šta ti je, jes normalan ti? Nije ništa, šta je, te, joj, ali napreduješ. Šta me vrijeđa, jel ozbiljno napreduješ? Ja dižem tek ovdje, znači, ovu svoju kuću, što se ono kaže. Iz temelja, brat. Čuj, iz temelja, šta priča me, sa normalan. Ma, će biti na spratove. Čuj, na spratove, koliko spratova? Dva sprata. Dva sprata? O, upa, izgleda da će biti neka brutalna. Znaš šta ću ja te reći? Znači, ja prvo moram ovo okolo kuće ove zidove napraviti, pa onda moram ispraziti vodu u kući, pa onda moram, ma nema šta ne moram, brate, moj interijer da uradim. Znači, ovo će biti žešće ludlo, ljudi moji, ako uspijem, Impe, samo ovu kupolcu da napravim, ja ću biti ko na konju, da budem iskren. Ma ja, ma ja. Ma uspjet ćeš ti, vjerujem ja u tebe. Pa ne znam šta bi te rekao, a stani, šta ti radiš sad? Ne gledaj ništa, ne vidim. Impe, pa šta ne gledaj, vidim te, majmune. Pa ti kako skrenuo, ti ćeš izaći iz vode, međete. Neću ništa. A ovo, ljudi moj, ovaj ček nije normalan, znači 100%. 100% nije normalan, ali dobro. A tek ti normalan. Što, že ja nisam normalan, nisam nije normalan, ali ti tek ti isto normalan konju onaj jedan. E, dobro, ljudi moji, znači što se ovog tiče, ovako izgleda. Sad idemo još jedan gore spratić, lagano. Impe, ne gledaj ovamo. Halo. Ne gledam ja tamo. Ne gledaj ovamo, znači ni slučajno. Oma, ne gledam. A ne znam, ja ne vjerujem, brate moj, ti non stop na toj nekoj visini, razumiješ, koja meni ne odgovara, jer možeš da prepišeš od mene. Al, studijeć po svem, o, Impe, pa ti nisi normalna, pa jel ti praviš Eiffelovu toranj, da mi reci. Ma buraz, što je bolan to života? Ma šuti, gomla kvarca. Pa vidio sam sve i svašta, ali ovako još ništa, mislim, još nisam ono, ljudi moji, što se kaže. Okej, e, sad sreća, kod mene ovdje služava. Pa našta li će da liči, to ćemo tek da vidimo, ali dobro, ajde, de, znači lagano, hop, hop, to je to, Impe, kako ide, kako ide, buraz? Pa evo ide kuham, ide dobro, nije loše, mogu ti reći. Ja, dobro. Mislim da ću uspjet pofino da napravim nešto. Pofino ćeš uspjet da napraviš, zanimljivo, zanimljivo, mudro, zboriš, mogu ti reći. Okej, ja mislim da sam bliž što se tiče ovih kupoli, koliko imamo mi još vremena? Joj, šut, bolje da ti ne govorim. De, govor. Ma, ništa ti ne govorim, ja Ovdje je neki problem žešći. Kakav problem ima, o čemu ti? Ne znam, čuće se, pričat će se. Aha.
Da vidimo, ovdje sam se zeznuo, ljudi ajde, moji. Ajde, impe, krov, da vidimo gotovo, da li je sa ovih strana kako treba. Onda to editovat, sve manje i više, radi. Znači kupola je gotova kod mene, impe. Ništa je više što se tiče kupole. Pa šta još imaš da radiš? Pa imam sad interijer, moram vodu isprazniti. Znači, pazi, aha, mora biti kuća funkcionalna, impe. Ja, logično. Logično ti, jel? Da li je kod mene dobro ova kupola, ja ne znam ljudi, ali ako ne bude šta je tu je, znači bitno je da... A ti praviš ono iz spužva boba, jel, od one, kak se zove, Sandy? I vidi, samo se sve ispraznilo, pa ovo je bomba, pa dobro, nisam očekivao da će se sve samo ispraznilo, to je to. Ja impe imam ovdje zombija, halo, moram zombija da ubijem. Pa šta ga imaš žirati? Jaj, vidi, ovo nije se sve ispraznilo, ljudi moji, ovo ne valja, braćo, moja ovo... A čime ispražnjava? A evo imamo u spužvu. Treće, pod učinjim prazda, neće postavljati blokove pa ispražnjavati, jeste lud. E, to je to, ovo je sad uredno, znači idemo dalje ljudi moji na sljedeći korak. Ovdje, koliko vremena imamo, ti ništa ne reći. Ima još, brate, nekih 7 minuta otprilike. Šta bolan? Ja. Pa buraz, ništa mi nećemo stići napraviti. A znam, šut, pogotovo ja neću. Znači, pa ja, pa neću ni ja. Do duše, ja mogu sad krevet staviti, to je to, reći da se može preživjeti i gotovo. Ne može tako. Što? Ne može tako. Što ba, ne može sti luče. Moraš srediti unutra sve fino, ne ja da bude znači nešto... Posredit ćemo ba impe, sredit ćemo ništa ste skira. Moraš drvo staviti unutra. Kako ba, drvo jes normalno ti. A da li je čeka, ne pravim ako ti to čudo tu, razumiješ, znači ti praviš nešto, ne znaš ni ti tašno šta praviš, budi iskren. A vidjet ćeš kad napravim pa ti gledaj, kasnije ćeš reći, au impe svakat čas, da sam ja bar tako napravio. Jel to, jel ti to priča? Au, dobro. Au, idemo s ovim ljudi moji, sad ćemo ovdje ovo da produžimo. Op, e, dobar. Znači ovdje će kao biti ta izla, joj, nije ovo dobro. Jok, nešto sam zeznuo debelo. Šta sam sad zeznuo, mila mojma, ej, jao, pa znam šta sam zeznuo. Šta zeznuo? Ništa, sve u redu, petak i od subotu. Joj, ajde impe, hoćeš završiti naš kolka kuća, kud sam odlučio ovo liku. Šut, ja sam lud, ispustio sam ovo uradio. Pa ti su dobar, tebi to samo dole prizemlje i to je to. Kako dole međede jedan, čekaj, joj, moram ovdje ovo zatvoriti, moram već početi praviti ovdje ovaj pod. Treba mi ovo, znači idemo ljudi moji sa ovim pod da radimo. Moram na neki način, barem da interijer uradim pa ćemo vidjeti za ostalo. U, ali ko će ovu vodu isprazniti? Isprazit će neko im. Koliko imamo vremena? Kako što ima sa vremenom? Imamo još, brate, 6 minuta. 6 minuta nema od ovog ništa im. Odmah da ti kažem. Pa brate, ovo je više nego teže sam ja konto da će biti. Iskreno. To je to. Ispraznio sam s ovog sprata vodu. Ispraznio, jel? Ja. Ti već znači, pa jel ti gotova građan? Jo, im. Šta je? Jo, bro, s čim ti ispražnjavaš vodi, jel da je sad s pužbom, čuo od mene, pa ja, pa normalno. Pa čim ću drugi, pa znam, pa... U glavi imao da ti... Ma kako da imao bolam, pa što s mene pitao onda? S čim ti ispražnjavaš vodi? Pa baš da vidim, rekao kak ćeš, ti nećeš rekao valjda blokove postavljati. Impe, kod mene ova kupola nije mala ni sekunde, da budem iskren ja. Ej. Nije bez odzanja, brate, znači povelika je kupolca. Aj, super, Stipo. Ovdje je ovo ovako, još malo sam pod završio, impe. Kako ti stojiš? Udovo sam završio sam ovo, to je najbitnije. Joj, prsti me zabolili kliktajući, da budem iskren. E, dobro, ovo je gotovo, sad idemo ljudi moji, idemo sa slebovima. Slep, i to ćemo da uzmemo možda spruce slep, ovako. Znači tu, pa ide jedan krevet, plavi krevet, logično. Znači, nećemo plavi krevet, nego druge boje. Impe, treba mi, brate moj, ne znam ja šta mi treba čovječe. Treba mi možda campfire. Šta ti treba, niti me zanima šta ti treba. Jel ti to priča života, spruce drvo? Dobro. I treba mi trapdoor mi isto treba ljudi, znači odlično. E, onda ćemo jedan trap ovdje da postavimo, znači čekaj, spruce planks mi trebaju. Okej. Okay. Ovo mi više ne treba. Jel ovo nasrediti? Pa okay. I nije baš, ali dobro. Ajde, ne može ni biti neka sreda. Čekaj, možda čak i može. Ako bi ovdje ovo postavio, ma ne može, ljudi, šta je tu je, tako je, kako je, znači izgleda, kako izgleda, šute, ništa me nemojte pitat. Im padne, halo, molim, reci, šta je? Koliko imamo vremena? Imamo još 4,5 minute. 4,5 minute, jel? Aha. Au, brate moj. Znači, ide tu jedan campfire, bravo Šone, bravo ti ga Šone, bravo. Čekaj, zeznuo sam se, ide znači tu campfire, pa moramo ovako, vidi ovo. Bucket mi treba prazan. Joj, kako je ovo teško, jaba.
Šut, ništa me nemoj pita, znači ide ovdje, pa ovdje ovo, odlično. Šut, ba impe, ja sam sad s ovom pričam, bora, šta ću? To. Ljud, lajkujte video, legende. Znači idemo, stairs, ćemo da stavimo ovaj, i to ovako, znači ovaj fazon, vidjet ćete i što ljudi moji, i jao, možda sam trebao ovdje, ne, ovdje ćemo ovo da uradimo. Opa. Šta je opa? Super. Kako se impe zove slika? Slika mi reci brzo. Slika? Jaba. I prilika. A daj, nemoj sprdat međede, nema teoretske šanse. Painting, jest, brate. Jest, bravo, bro. Au, još 3.28. Uuu, dobro, ovo izgleda, super, je, legla slika. 3.28, jel? Aha. Treba mi, još šta mi treba, svašta mi treba, brate moj. A treba i meni šut, ništa mi ne govori. Jaj, dobro. Kad meni sve nije, ništa mi poredano. Ma nije ni meni, što je najgore, brale. Znači, što je najgore, ovo je teže nego što izgleda. Znaš šta bi još mogu? Ja izgubim najviše vremena dok nađem ove iteme koji joj želim, razumiješ? Ma i ja previše vremena gubim na gluposti. Znači, ništa, ja redam ovdje ovo ovako. Gubim. Ne znam čekaj, šta bi trebao. Ja sam ovdje razbio nešto. Šta okay, se razbio? Ma staklo razbio, šuti. Čekaj ba, gdje je ona Impel Leaves, jel tu? Evo ga, može ovaj Leaves. Kako se ono veliko cvijeće, jel ovako možda slučajno? Šuti je jako, ja, sa Leavesom ovim. Joj, dobro izgleda kod mene čovječ. E, sad mi ovdje trebaju sajnovi. Znači, sajn ljudi moji, i to ćemo jedan puć tu. Drugi put samo tu, lagano, znači čisto da voda ne može da uđe. Ajde, uzme lišće, Impe. E, pa ovdje mi dole i ne treba, znači ajmo ovamo. Šta je reći, Impe? Tako, reći je da imamo još 2 minute i 20 sekundi. 2 minute i 20 sekundi, po dobro, iskreno nijem sad neki pritisak. Magma, blok mi treba. Ok, tu ovo postavimo, znači u suštini ljudi vidite i sam. A ti sveć gotov, ja bih rekao. Pa nije još to buraz ima ovdje mini detalja još da se uradi. Mini detalja. Ali to može da ide u beskraj, da ti budem iskren. Malo je ovo vremena. Vidi ovdje kako mi se ovo postavilo. Čekaj, dobro. E, sad je uredno. Šta mi sad treba? Treba mi, kako se zove on ovaj pjesak Impe? Joj, ljudi moji. Ne znam, što ne, šut, nemoj me nervirati. Soul sand mi treba. Dobro, treba mi, jao ljudi, eto sad ne znam šta mi sad već treba. Čekaj, sad ću ja izaći odavde. Sad ćemo da vidimo ovdje, kelp se zove ovo čudova. To je to. Šta je to? Sad šta ovdje da stavim, šuti. Ajde si, ić dole ba. Stavit ću opet ovo. Ja kelp redam Impe. Što je najjače, jaba. Aha. Op. Dobro, samo redaj. Dobar. Ajmo sad sa kelpom skroz do gore. Op, dobar. Ja mislim da je to sad proradilo. Nadam se da jest, jer ako nije, šta ću mi ja? Uglavnom ovo trebao da bude lift, ljudi moji. Znači, ajmo dalje. Ovdje isto moramo da uradimo. Koliko vremena imamo? Imamo još 53 sekunde. Znači, 53 završava. Sekunde? Au, brate moj, čekaj, samo da nađem još nešto. Možda... Ništa ne traži, završavaj. Evo, sad ću, brate, treba mi lantern, evo ga. I to ćemo uzeti plavi, jer kao, razumiješ, plavo je ovdje, ovo ono, taj neki fazon. U suštini, kod mene ovo loše i ne izgleda. I jao! Loše izgleda, šut, konto, sam nešto veoma važno zaboravio. Šta ti zaboravio? Op, dobro, treba mi ovdje čest. Čest, znači čestove ćemo na ovo da stavimo, ljudi moji, i treba mi trapdoor. Znači, to je to. Mislim da je to, ljudi. Ma da. Ja mislim da sam ja završio. Ma da, definitivno je to. Znači, braćo moja, pa super, kod mene ima kuća sve manje više. Crafting table. Jao. Mogu realno crafting table tu da stavim. Eto ga. Jel gotovo, Impe? Ne znam, jel čuješ? Čujem, Boraz, to je to. Gotovo, znači završavanje. Gotovo, dobro, da vidim ja sam s polja kako ovo kod mene izgleda, po suštini, kupolca je dobra. Znači, kupolca je dobra, ima ulaz, ima izlaz, razumiješ, znači kako hoćeš, gdje hoćeš. Ajde ti do mene prvo vamo. Mogu, a? Ajde prvo do mene, znači... Jao, vidjet ćemo na što ovo liči. Vidi, kako ti izgleda kupola. Uuu, vidi ti, čovječ, ovo. Iskreno, znači, meni je gotivno. Lijepo izgleda. Odavde se ulazi, jel? Ne, tu je ulaz, a ovamo izlaz. Ali izgleda da ovaj lift ne radi. Različite ulaze, izlaze. Pa ovo je lift, ovo trebao da bude lift skroz do gore da te odbaci, znači odmah. Aha. Međutim, nešto nije u funkciji, Impe. Uuu,
vidi, sto je dobro. Ali vidi, vidi interijera, znači interijer. Slika, dobra. Ovo je kao TV impe fazon, vidiš tu veliki krevet, TV. Vidiš ovo, gledaj ovo, gledaj ovo, gledaj ovo. Op, op, vidi, vidi. Aha. Dobra, ja, dobra kuća, može se unutra fino živjeti. Može, ja, realno može, funkcionalno je tako ovo. Da ono. Ma ništa, dobra kuća, eto ljudi, dajte ocjenu. Dajte ocjenu, tako je legenda. Ajde, čuje sad da vidiš moju kuću. Ajmo da vidimo šta je impe uradio. Zna, ovo impe. A? Pa buraz. Oj, dobro izgleda kuća, čovječe. A, jel dobra? Dobra, dobra, kod tebe je kvarc fazon. A, evo ovdje gore, gore se uđe. Gdje se uđe, bale? Evo, pa da ne ideš puno u dubinu da roniš. Pa gdje, gdje uđe? Polu! Ljudi, evo mani odmah, pa evo mene! Evo majmune jedan, evo ovdje se uđe. Tu se uđe! Pa ja da ne... Dobro, evo ušao, ovo vidi ovo. A? Dobro izgleda je. Uuu, bomba izgleda. Bomba, bomba izgleda. Ha, šta kaži, gled, dole je krevet, uživance imaš odmah. Ne, ne, ti, ti si išao na fazu moderne ove kuće sa kvarcom. Razumiješ, mada, mada, jeste, jeste brutalno. Znači, dobra je kuća, iskreno, dobra je kuća. Pa ne znam, neki ljudi odluče, imaju detalji, ti neki ovo ono, tamo, vamo. Ništa, braćo moja, mi ćemo ovdje sad da stanemo, ja se nadam da ste vi uživali, ako jeste, like, share, subscribe, obavezno posjetite Impetov kanal, link je dole u deskripciji, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boy.